sad samo par reči o Partizanu i utakmici protiv Lugana. Ja smatram da je Partizan odigrao jednu sasvim solidnu utakmicu i da je Lugano još slabiji tim nego što je Dinamo iz Kijeva. Partizan je dosta popravio svoju igru, dosta je popravio odbranu, dosta je popravio tranziciju iz odbrane u napad. Naravno, Partizanu fale dobri igrači, ali to nije više pitanje ovog mučenog trenera, nego je više pitanje skautinga. Znači, zašto su skauti u Partizanu Ivica Kralj i Milivoje Ćirković, zašto su oni doveli tako igrače koji ne pripadaju Partizanu? I naravno, još jedna stvar, to je logično, počeli smo sa, ja mislim, 8 crnaca ili tamnoputih igrača, što je sramota. Ja mislim da Partizan treba da se bazira na svojoj deci, o tome sam pričao i o tome ću tek da pričam šta i kako. Tako da ova ekipa Lugana nije nepobediva, Partizan ima šansu još malo da dođe sebi, još malo da se uigra. Trener je solidno vodio ekipu, iako ja imam o Aci Stanojeviću, legendarnom Čiče Stanoju, imam loše mišljenje kao treneru. Naravno, ali ovaj put je vodio solidnu ekipu. Ja sam bio pre nedelju i po dve dana u tom Luganu, to je predivan grad na obali Luganskog jezera, gde se osjeća mir, tišina i gde se, Boga mi, osjeća taj luksuz. Znači, taj luksuz i sve to, ali oni jednostavno nisu fudbalska nacija, Švajcarci, oni su puni para. Oni bi mogli da dovedu igrača i sve to, ali njih to ne zanima, oni se baje nekim drugim stvarima. Tako da, to je sve okej. Znači, Partiza, po meni, ima šanse da prođe Lugano. Mi smo unapredili igru u odnosu na onog Igora Duljaja koji je sabotirao odbranu, koji je napravio totalno katastrofalne stvari u odbrani. Sad je mnogo, mnogo, mnogo bolje. Odbrana to radi mnogo, mnogo bolje. Tako da, šta da vam kažem, ja se nadam da Partizan može da prođe tog Lugana, pa neki gol tamo, pa da bude 0-1 tamo kao ovde, pa neka nerešena. Ja verujem Partizan, tako da, napred Partizan. I čestitke momcima na dobroj igri. Publika, naravno, nije bila na stadionu, tako i treba. Publika će biti na stadionu kad napravimo ozbiljnu priču i sa marketingom, i sa igračima, i sa trenerima, i sa fudbalerima. Kad se Partizan digne na jedan mnogo, mnogo, mnogo veći nivo, onda će da bude sve kako treba. A do tad, šta da vam kažem, prazne tribine. Znaš kako ide ona pesma ciganska, pune tribine ludih navijača. Ovde su prazne tribine ludih navijača. E sad, ako ste odgledali ovaj video do kraja, imam jednu molbu za vas. Da se subscribe-ujete, da pritisnite ono zvonce, subscribe, da lajkujete video i da komentarišete video. Komentarišite video, napišite šta vi mislite, kako bi Partizan trebao da izgleda, da li ima šanse protiv Lugana, tako dalje. Napred Partizan!